sukob na istoku Evrope promenio je i zaista okrenuo na glavačke sve geopolitičke planove i pozicije i savezništva. I mi smo se već navikli da se Srbija nalazi na vetrometini i da svi globalni vetrovi ne zaobiđu nikada ovaj naš region. Srpsko uvođenje sankcija Rusiji, da li će to biti nužnost ili da li je neuvođenje u stvari ozbiljan test za našu evropsku budućnost? To je tema koja dominira ovih dana i koja povlači mnogo toga za sobom. O tome i o aktuelnim regionalnim ispitima i pritiscima danas razgovaram sa Suzanom Grubješić iz Centra za spoljnu politiku i Dragomirom Anđelkovićem, istoričarom i političkim analitičarom. Dobroveče i hvala vam mnogo što ste došli kod nas. I sada imali smo plan i dogovor da pričamo o sankcijama, što našim Rusiji, što tome hoće li Evropska unija uvesti neku vrstu sankcija nama. Međutim, vidimo, dnevni događaji se ređaju. Zato bih voljela da počnemo sa ovim aktuelnostima koje smo saznali danas. Evo najpre vas da pitam, gospodine Anđelkoviću, stiglo je odbijanje iz Crne Gore na naš zahtev da se proširi lista mesta gde će ljudi moći da glasaju u Crnoj Gori. Dakle, to će biti moguće samo u našoj ambasadi i u konzulatu. Normalan zahtev, normalno odbijanje ili ne baš? Šta vi kažete? Znate, mislim da kad se radi o Crnoj Gori, to je stvar međudržavnog sporazuma. Crna Gora nije Kosovo. Crna Gora je suverena država i to je njena volja. Verovatno bi za Podgoricu takođe bilo korisno da ima malo više sluha za zahteve Beograda, jer ne vidim što bi to štetilo crnogorskim interesima, ali ako nemaju tu vrstu spremnosti da nam dopuste da se otvore dodatna glasačka mesta, mi tu ne možemo ništa da uradimo. Naprosto, to je kao kada neka zemlja i susedstvo organizuje izbore. Nekada postoje dogovori, koliko znam, kada Hrvatska organizuje, ima više mesta gde može se glasa. Opet, kada neke druge države to rade, pitanje je da li ima i zahteva da se tako nešto uradi. Ali definitivno, među suverenim državama to je samo pitanje sporazuma. Ne postoji nikakva međunarodna regulativa koja to uređuje. I hajde sada da pređemo na pitanje Kosova, gde je stvar komplikovanija. Dakle, nažalost, jeste. Da, potpuno je odbijeno da bude izvršeno glasanje na teritoriji Kosova. Imali smo i saopštenje, izjavu portparola Evropske komisije Petra Stanu, koji kaže, parafrazirat ću, ali mogu i da citiram, da je Srbija učinila sve i bila spremna na razgovore i učinila sve da omogući Srbima na Kosovu da glasuju, ali da kosovska strana nije spremna da popusti, što mi je prosto neverovatno da... Pa je li ovo prvi put da postoji takva situacija? Pa prvi put je. Do sada je sve to išlo isto dogovorom uz posredovanje i Evropske unije i OEPS-a i još nekih međunarodnih organizacija. Nikada pre ovoga nije bilo problema, ali evo, problem se u stvari pojavio najpre kada se glasalo za promenu Ustava, za referendum. Tada isto nije bilo omogućeno Srbima s Kosova da glasaju na Kosovu. Znači, praktično drugi put da imamo ovu situaciju. Da, ali je neverovatno da Kurti u stvari pravi problem i Evropskoj uniji i zemljama Kvinte odbijanjem da dozvoli nešto što je civilizacijska tekovina i na šta Srbi na Kosovu imaju svoje, treba iskoristiti svoje demokratsko pravo da glasaju. Da, kako vi to tumačite? I ovaj aspekt da je to direktno protivljenje zvaničnicima Evropske unije i sam čin odbijanja? Znate, prema rezoluciji 1244, Srbi imaju pravo da glasaju. Njihov status je svakako neutralan. Ako naš narod na Kosovu ne želi da prihvati kosovsko viđenje, odnosno prištinsko viđenje budućnosti Kosova, imaju pravo da sve načine da ispoljavaju svoju pripadnost državi Srbiji. Znači, niti Briselski sporazum, niti bilo koji drugi dogovor tako nešto ne anulira. Verovatno se ovde radi o dve stvari. Prvo je, Kurti nema nijedan uspeh na Kosovu. Njegov rejting nije visok kakav je bio u jednoj fazi i na ovaj način, relativno jeftinim nacionalističkim potezima, on pokušava nešto da uradi. Poručit će Albancima, evo, ja sam zaokružio takozvani suverenitet, pokazao sam da Beograd ne može ništa da uradi. Druga stvar je što pitanje je da li Amerikanci koji u istinu imaju dizgine na Kosovu i mogli bi ozbiljnije da se umešaju, to žele u ovom kontekstu. Evropska unija mnogo ne može da uradi i ranije kad je nešto pokušavala, Albanci to nisu slušali. Dogod se Amerikanci direktno ne umešaju, Kurti ili bilo ko drugi koji je na vlasti, neće se na to baziti. A mislite da u ovom trenutku nemaju interes da se umešaju? Pa mislim da se u ovom trenutku bave drugim
nekim stvarima, a i u nekim prethodnim periodima nisu se mnogo mešali. Čekali su, primjer radi, Vašingtonski sporazum, kad oni postignu neki efekat, pa da onda se umešaju da otklone tarife, odnosno ono što su suštinski bile carine. Da li će se umešati ili ne, možda će to biti i neka vrsta ucene Beogradu ili izvlačenja nekih ustupaka da bi pre izbora uradili nešto kako ne bi vlast doživjela tu vrstu poraza da je po prvi put onemogućeno da se glasa. Da, pa dobro, vidit ćemo zanimljivo. Pa već je State Department dao nekoliko saopštenja na tu temu, koliko sam ja mogla da vidim, ali čini se da ni to do sada nije dalo rezultate, ali ja ipak verujem da će moći. Dobro, vidimo, sastanci postoje. Danas je održaj jedan sastanak sa ambasadorima Kvinte, održan je također sastanak sa predstavnicima Srba sa Kosova. Šta vi očekujete? Jel mislite da će tu biti neke promene i ako se priča sa ambasadorima Kvinte nakon vrlo konkretnog, kao što ste i sami rekli, saopštenja, jel tu realno očekivati da se nešto promeni? Pa ima još desetak dana. Pa malo vremena. Malo vremena, ali ipak ima prostor, jer ovo bi stvarno bio presedan. Do sada se taj problem, da ponovim, nije pojavljivao. Srbi koji imaju državljanstvo Srbije ili koji imaju dvojno državljanstvo. A ovo što kaže gospodin Anđelković, koliko je to šamar vlasti ako ostane tako? Ba, to je pre svega šamar Srbima na Kosovu. Znate, ako vi njima uskraćujete, oni žive dole, oni imaju demokratsko pravo da glasaju. Nema tu vlasti i nevlasti. To je direktno u suprotnosti sa svim poveljama, sa svim sporazumima i tako dalje. Jer pravi se presedan. Kad jednom napravite presedan, onda to u buduće postaje maltene pravilo. A koje je uopšte obrazloženje ovde? Dakle, čak i ako sa kosovske strane Kurti gleda Kosovo kao nezavisnu državu, pa da u nezavisnoj državi ljudi bi mogli da glasaju tu, zar ne? Pričali smo malo pre o Crnoj Gori, pričamo. Pa, znate, mislim, koje je opravdanje da se potpuno onemoguće Srbi da glasaju na Kosovu? Kurti, njihov stav je vrlo jasan. Oni kažu, mi smo država, susedna sa Srbijom. Ako Srbi žele da glasaju, oni moraju da prihvate status dijaspore. Onda su oni dijaspora Srbije i kao takvi prihvataju ono što je Suzana rekla, dvojno državljanstvo. Zapravo, mi ne prihvatamo taj koncept dvojnog državljanstva. Srbi na Kosovu imaju samo jedno jedino državljanstvo Republike Srbije. Neki imaju lične karte da bi funkcionisali, pogotovo južno od Ibra, ali to ne shvataju kao državljanstvo. Naprosto živimo u jednoj vrsti paralelnog sveta gde svako ima svoju realnost i gledamo kako da ostanemo u tim realnostima, a da se funkcioniše. E sad Kurti podiže nivo i kaže nema više dve realnosti, postoji jedna realnost, Kosovo je državna, Beograd nema tu više šta da traži, osim ako ne prihvati činjenicu da smo mi posebna država i da Srbi moraju da imaju dvojno državljanstvo. To ne može da prihvati ni ova vlast, ni neka bilo koja sledeća, jer to je priznanje Kosova. E sad, na ovaj način Kurti pred izbore u istinu dovodi zvanični Beograd u težak položaj i sad se on nalazi u situaciji da mora da moli Zapad da mu pomogne. Ili na ovaj način ili na ovaj način, ali nešto da uradi. A pomoć uvek ima neku cenu. Vidjet ćemo kako će ona biti. Hajmo da pričamo o onoj temi oko koje smo se originalno i okupili. Da li vi mislite da ćemo mi na kraju biti primorani da uvedemo sankcije Rusiji? Kako idu stvari za sada? Ja ne mislim da je to uopšte neko sudbinsko pitanje. Mi smo se vrednostno odredili... Pa predstavlja nam se kao takvo već, 20-ak i kusur dana. Te smo se vrednostno odredili prema ratu u Ukrajini, glasajući za rezoluciju Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija kojom se oštro osuđuje ruska agresija na Ukrajinu. Dakle, to je vrednostno određenje. A je li ekonomija nešto drugo? Pa ekonomija jeste nešto drugo, jer evo, uoči ovog dvodnevnog samita Evropske unije vi možete da vidite kako će teško ići jedinstvo i konsenzus oko recimo tog najtežeg dela ekonomskih sankcija, to je uvoz ruske nafte i gasa. Ako to 27 zemalja Evropske unije ne može da postigne, onda bojim se da je teško očekivati od ostalih koje su i manje i slabije i koje mnogo više zavise od tih energenata. Tako priznanje stižu danas i prema Srbiji, tako? Danas je saopšteno da ovo ne treba da bude kazna Srbiji, da ovo nisu sankcije Srbiji, već da će biti izuzeta na neki način. To se neće desiti, ali Financial Times danas piše da se raspravlja i da postoji mogućnost za sada,
to je naglasak na tome za sada, da se Zapadni Balkan, čitajte Srbija najviše, izuzme iz tog takozvanog embarga na uz ruske nafte i gasa. To znači da se... Da smo se mi već dogovorili onda? Ne, to znači da se vidi realnost, a realnost je takva kakva je, da mi energetski apsolutno zavisimo od Rusije. Za naftu još nekako možemo da se snađemo, ali drugog gasa upravo nema. I to nema ne samo za Srbiju, nego i za mnoge druge. Realnost ili politička poruka? Pa znate, ja mislim da je realnost da kad bi Srbija uvela sankcije Rusiji, zapravo bi uvela sebi sankcije. Jer Kosovo ne ulazi u Ujedinjene nacije samo što Rusija sprečava to u Savetu bezbednosti. Kina do sada nikada nije se direktno konfrontirala oko pitanja koje se nje ne tiču. Tako da kad bi uveli sankcije Rusiji, ne bi Moskva više imala razloga da nam pomaže na bilo kakav način oko Kosova i Kosovo bi ušlo u Ujedinjene nacije. Naša borba za Kosovo, kakva takva, prava ili ograničena sa realnim očekivanjama ili bez njih, bila bi potpuno deklasirana. Ne bi je više bilo. Drugo pitanje je Republika Srpska. Rusija je članica veća za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini i kroz to veće pruža realnu podršku Republici Srpskoj. Kada bi mi uveli sankcije Rusiji, mi bi faktički od Rusije tražili da više ne podržava Republiku Srpsku. A i Republika Srpska i Kosovo su pod velikim pritiscima. Republici Srpskoj je oteto oko 70 ovlašćenja i polako se radi na njenom svođenju na ono što nije predviđeno Dejtonom. Znači, mnogi ingerencije ne bi imala i u budućnosti. Za Kosovo već znamo šta je. Vodeće zapadne zemlje podržavaju secesiju. Tako da, mislim ja sam vas sada čula u smislu nabrajanja razloga, po vašem mišljenju, zbog čega je to nemoguće. Hoću da realistično, kako gledate na to? Da li mislite da će svi ovi faktori biti uvaženi ili ipak mislite da će Srbija otići drugim putem? Ja ne verujem da postoji vlast, bilo sadašnja, bilo neka nova, kogod došao na vlast, da sme građanima kaže mi smo kapitulirali po pitanju Kosova i Republike Srpske, uvodimo Rusiji sankcije, a rezultat toga je kapitulacija. Tako da ne verujem da to može se desiti. Drugo je kad bi neko ispregovarao. Šta god ja mislio, koliko god ja imao prema Rusiji pozitivan odnos, ako se meni ne dopada da ovde živim, ja mogu da pređem u Rusiju, ali kad bi neko ispregovarao da nam Zapad da neko rešenje za nas prihvatljivo oko Republike Srpske ili, na primjer, oko Kosova, onda se sve menja. Ali mi za sada nemamo takvu ponudu. Ja ne znam da iko u stanju da izbori nešto. Tako da mislim da nije realno očekivati uvođenje sankcija. Ja čak ne verujem da smo mi pod prevelikim i pritiskom. Verovatno ima takvih zahteva, ali ne verujem da iko ozbiljan na Zapadu u ovoj fazi očekuje od nas da tako nešto uradim. Možda će to biti u budućnosti slučaj. Ali znate, pred izbore se uvek stvari dramatizuju. Pa ja kad vidim razne izjave, ja verujem da taj pritisak postoji. Znam kako to sve funkcioniše. Kako funkcioniše? Pa to nije ovako, ja sednem ovako i počnem vam da pretim nešto, nego ima ljudi koji su zaduženi da šalju te poruke i da pišu. Znači, vi mislite da su poruke ozbiljne, da nije dramatizacija u pitanju? Pa jesu, ozbiljne su poruke. I na kratak rok sigurno neće doći do uvođenja sankcija, ali na srednji i na duži rok, jer te sankcije se nisu uvele da bi trajale nekoliko meseci. To je već nešto što je... I za kraj poživamo još samo minut. Jel postoji aktivnost sa druge strane? Pošto slušamo neprestano, evo ovo će biti onaj razlog koji je Evropi trebao da nas privuče k sebi. Ima li tih aktivnosti? Da li ih vidite? Pa vidim da Evropska unija izlazi iz te svoje neke birokratizovane zaslepljenosti, da se ponaša mnogo aktivnije. Vidite kako su se brzo organizovali, ipak ujedinili. I to je sve drugačije od onoga što smo gledali prethodnih godina kada je to sve išlo sporije. Zapadni Balkan se stalno pominje. Pošto Ukrajina, Moldavija, Gruzija žele isto da postanu članice Evropske unije, onda im je sad postalo jasno koliko je hitnije da Zapadni Balkan postane deo Evropske unije. Nešto na čemu radimo, evo, 20 godina, pa red bi bio i da se to u dogledno vreme završi. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Najlepše hvala što ste bili među nama. U nastavku slede ove teme. Dolaze nam dve majke koje protestuju ovih dana, Mara Halabrin i Sanja Mihajlović. A vidjet ćete i zašto je za igralište za decu u Požegi potrošeno 12 miliona dinara.